Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli u vaš STB. Danas je naš gost, glumac Aleksandar Filimonović. Aleksandar, dobar dan i dobrodošao u Studio B. Dobar dan, bolje vas našao. Aleksandre, ja bih da počnemo razgovor od tvoje biografije. Ona je zaista bogata i pa nema čega nema tu. Tu ima i karatea, ima i kida, onda jašeš konja, sviraš gitaru, završio si informatiku, završio si glumu. Ja mislim da ja ni ne mogu sve da nabrojim. Pomozi mi da prvo nabrojimo čime si se sve to profesionalno ili poluprofesionalno, što je važno naglasiti, bavio i kako si to sve postigao? Pa, kako si mi sad sve ovako dala na izvolite sad kao ajde? Ja sam pokušala da zapamtim sve. Znam, nego kako da budem sad treba da skinem to sa internetu. Kako da budu skroman? Da bi malo skromni ispao. Pa ne znam, zato što odrastao sam na filmovima 80-ih i to ono, stalno su mi se sviđali različiti superheroji, idoli i nekako zahvalan sam sad što me povuklo makar to da istražujem nove sportove, nove umetnosti, nego da gledam Farmu i tako dalje. Ispunjavam svoje vreme stvarima koje me zanimaju, volim sve da probam i desilo se da se dosta tih stvari zadržao duže, da kažem, do nekog makar srednjeg nivoa. Nešto je stiglo i do malo viših, hvala Bogu i tako. Ali to ti sve sigurno pomaže sada u karijeri glumca. Da, naravno, to mi je, iskreno, to je bio i razlog svest o toj atrakciji prema svemu tome što sam na kraju i kanalisao se u glumu, jer dok sam igrao fudbal pre toga, većina tih stvari je morala da bude ostavljena po strani, a za glumu koliko si širi, ukoliko više cipela možeš da uđeš, to si povoljniji rediteljima jer možeš da shvatiš i više ljudi. Glumu si završio u Njujorku. Kako izgleda studirati glumu u Njujorku i živeti u tom velikom gradu? Što se same glume tiče, program je Stanislavskog. Pošto sam na List Strasburgu završio, Strasburg je nekih 5-10% dodao, malo je mlađi od Stanislavskog i za film je malo više kanalisao. Međutim, otprilike isto se uči što se uči i kod nas na FDU. Jedino što je razlika u Njujorku što kvalitet života ljudi je bolji i samim tim je manji pritisak i na studente i na profesore i više može da se uživa u tome bez toliko životnih muka. Naprimjer, ja sam konobarista dok sam bio u Njujorku i od toga sam sasvim fino mogao da živim. U Los Angelesu kad sam se isto zbog te škole, imao sam 2 godine teoriju, godinu dana praksu, pa sam praksu radio u LA-u. U Los Angelesu sam radio kao obezbeđenje noću i to ne kasno, od 9 uveče do 1. I to je bilo dovoljno 4-5 puta nedeljno da ja isplatim svoj život tamo kompletno. Tako da, sa te strane je mnogo lakši život. Radiš šta voliš i imaš neku nadu da će biti bolje, dok je kod nas sve to malo teže. A čini se da je to kod nas, da i mladi to i ne žele da studiraju i da rade i to je kod nas još uvek negde možda nešto što i nije toliko poželjno. Ja ih razumem skroz. Ja sam se vratio ovde sa razlogom, imao sam priliku da ostanem tamo. Ovde je život kvalitetniji, koliko god to nelogično zvučalo i teže se živi, manje su plate, mnogo je nervoze, mnogo je lopova, otimača, znači sa svih strana i međutim ovde čovek stvarno živi život. Kada, po meni je razvitak čoveka povezan sa njegovom duhovnom evolucijom. Kad ti dođeš do nekog nivoa, ne kažem da budeš Isus, Buda ili tako nešto, ali kada shvatiš neke stvari, ne možeš ti mirno da se hvališ tom Amerikom i tom nekom mojom tamo velikom konobarskom platom, kad znam da je takav način života uspostavljen time što ostatak sveta mnogo teško živi i tom njihovom kolonizacijom i imperializmom. Tako da ovde je jako puno talenta, ovo je jako dobar narod, jako izmučen narod, ali ovde narod ume da voli, da ceni prave stvari, samo treba malo pomoći u tome i nadam se da ćemo mi sa kulturne strane
kao što naši sportisti čine već dugo i uspeti da pripomognemo, da se vrati osmeh na lice i da se ponovo ujedinimo i da idemo ka bolje. Živeo si i u Londonu, tamo si informatiku završio, živeo si i u Moskvi. Pa šta je to što je onako karakteristično za ta dva grada po tebi, po tvojom mišljenju? U Moskvi sam živeo od početka do sredine 90-ih i raspad Sovjetskog saveza, tako da je to bila kriza paralelna sa našom na većim razmerama jer su ogromni. Jako sam voleo, znači Moskvu sam jako voleo jer duh je vrlo, vrlo je sličan. Ljudi su, ima nešto oko te muke i te težine životne koja pokaže ko je kakav čovjek. I oni su, ja se sjećam, vrlo dobronamerni bili, vrlo su nas voljeli, čak su do te mere dolazili i stalno su nam pitali kako je kući, kako znamo da vam je rat u Jugoslaviji. Iako su oni imali svoje probleme i stalno su onako slušali su. Dok na zapadu je plastičniji odnos sa ljudima, ne? Svi gledaju svoja posla. Najjezivije mi je bilo sad da skočim opet na New York, što je princip bio u Londonu, kada shvatiš da oni njihovi osmesi, da su u stvari to okrenuti iznutra na njih same. Znači, kad sam ja posle mjesec dana shvatio da svi ti ljudi koji se meni smeju, da je to u stvari da ja sad padnem mrtav tu, da bi bilo sklonite ga odavde, ne mogu to da gledam, smeta moj auri. To je neka razlika. Znači, mnogo su, ima prilika da se uspeviš što se karijere tiče, ali opet to, mislim, koliko široko razmišlja i to će neko da plati. Znači, voleo sam Rusiju mnogo, bliski sam kao narod, jako su okrenuti umetnosti, škola njihova je fenomenalna. Ja volim našu školu i volim što sam, ovdje sam gimnaziju završio, osnovnu sam u Moskvi. Volim što se puno uči, što se uči 15 predmeta od kojih 8-9 neću koristiti u životu, ali to širi čoveka. Ne smatram da svako od nas treba da bude šraf u nekoj mašineriji. Ovdje da korporacije i globalizacija zavladaju ljudima, smatram da svako treba da doprinese, ali da zadrži deo za sebe. I u Rusiji je to moglo tako, a u Londonu je nekako... Lepo je što je sređeno. London je divan grad, lepa, ali daleko sam se osjećao, bukvalno kao na ostrovu u svakom pogledu. I became David Porter, CIA. I perfected my American accent, created a family history. For every second of every day, for 2 years, I breathed David Porter. I was ready to be inserted. I spent the next month undercover with the Afghan rebels. It was almost too easy. Pored svih svojih angažovanja, ti pronalaziš vreme i za Crveni krst, član si Crvenog krsta. Jesam, volonter sam Crvenog krsta. Imam 1000 evra mesečno, šalim se. A koliko je važno uopšte ta humanost, zadržati negde tu humanu notu? Iskreno, ja najveći problem u cijeloj toj priči, jako mi znači da mogu nekad da pomognem nekom. Konkretno u Crveni krst sam ušao preko službe spasilaca. Išao sam ranije na kurseve za prvu pomoć, a onda se ponudila mogućnost da naučim da budem i spasilac na vodi. I zaista naučiš neke zanimljive stvari. Ne daj Bože da si nekad negde neko drag krene da si ili budeš u prilici da pomogneš nekome i posle da udraš glavom zašto nisam mogao. Tako da imao sam viška vremena, završio sam taj kurs i upoznao sam mnogo divnih ljudi. To su sve volonteri, snalazimo se sami, imamo od dobrih ljudi organizacija ponekad pomoć neku, ali generalno to su ljudi koji vole da pomažu drugima. Tu najveći trik dođe kad sam sa sobom razmišljaš, pa čekaj, ja pomažem drugima, stvarno da bi njima bilo bolje ili samo zato što se ja osjećam kao veći čovjek. I to je, na kraju je bitno da ti pomažeš drugima, pa ti sa svojim dilemama posle spavaj mirno, neće biti teško. Šta za tebe znači uspeh u Srbiji? Uspeh u Srbiji? Biti uspešan u Srbiji, kako ti to vidiš? Biti uspešan u Srbiji kao biće je teško izvodljivo, ali nije nemoguće. To znači preživeti, moći normalno da se živi, znači da možeš da imaš šta ti zatreba i mrvicu preko, da možeš svoj deci da pružiš dovoljno da budu zdravi i fizički i mentalno, da imaju neku sigurnost i da ne upadneš u kolotečine kojima nas
sa svih strana truju i ne zato što smatram da ima neka velika averzija prema Srbiji, da su svi okrenuti protiv nas. Ima ljudi kojima smo trn u oku zbog naše bogatije istorije, zbog naših junačkih dela u istoriji, ali zato što jednostavno svet je takav, svuda je tako, znači gaze se jedni preko drugih ljudi i što se više budemo držali zajedno, to ćemo bolje proći. I realno mogli bi da budemo kao neka Švajcarska, samo kad bi se ljudi držali zajedno. Ovdje ima puno talenta, puno mogućnosti i prirodnih i jako smo sposobni. Znači, samo da se smire ljudi, da se vrate pravim vrednostima. Kako je bilo u putu? Do Županje ustaše su divljale po vozu. Podnošljivo. Lijepo, bogat. Kolodvor nisu pogodili. Preko save su sve poruši. Beograd je sravnjen sa zemljom. Baviš se poslom u kojem mediji imaju određenu ulogu. Oni jednostavno mogu da pomognu u karijeri, ali mogu i da odmognu. Kako ti gledaš na medije? Da li biraš intervjue koje ćeš dati? Odbio bih da glumim u filmovima gde se srpski narod pljuje i olajava. Odbio bih da glumim nekog srpskog teroristu koji diže u vazduh gomilu dece ili tako nešto. Odbio bih da glumim stvari koje se kose sa mojom sposobnošću da pružim neku vrstu umetnosti. Što se intervjua tiče, ne bih učestvovao, ne bih se bavio žutom štampom i pričama, ne bih doliva ulje na vatru da, recimo, budem sad neki super poznati, super da nekog zanima moj privatan život, takve stvari me ne bi zanimale. Volim da kažem nešto što bi ljudima možda moglo da pomogne, da sami sebi pomognu u životu i tako smatram i ovu emisiju da... Studio B je gradski medij, gradska televizija i gradski radio. Sad živeo si u velikim gradovima. Šta misliš o tome da li jedan grad treba da ima svoj radio i televiziju i kako je to u Moskvi, kako je to u Njujorku, u Londonu? Imaju li? Imaju. Mislim da je, ne mogu za London da se setim, ali koliko sećam i Moskva i Njujork imaju svoje. Nisam imao puno vremena da provodim u Njujorku, konkretno zbog škole i obaveza pred televizorom, ali u Moskvi jesam, bio sam mlađi. I drugačiji osjećaj. Znači, kad upalim nešto što je na državnom nivou i kad upališ nešto u Moskvi, imaš osjećaj kao da pogledaš kroz prozor svoje sobe i vidiš šta se dešava i nekako osjećaš se, ja sam se delom osjećao kao Moskovljanin onda, tako da značilo mi je da imam nekog svog kome izveštava šta mi se dešava u komšiluku na drugom kraju grada, da zovnem, da pitam Peru, Žiku, Miku, kao, ej, šta je to bilo, jeste dobro, jel ovo, ono, jel sve u redu, kao, ne zovete na tu žurku veliku što vam je na ulici i tako. Kako je u Beogradu, u Srbiji, što gleda drugoj? Ovdje je narod još uvijek u šoku. Ostavljen je na cedilu. Poslali smo istaknute aktiviste svuda po Srbiji da srpskom narodu otvore oči. Znaš, i članovi, pogotovo Skojevci, oni idu po Srbiji i radnicima i seljacima objašnjavaju stavove naše partije. Svi se nadaju da će svakog časa sovjetski padobranci da se pojave na nebu. Kada imaš vremena, šta gledaš na televiziji? Filmove najviše volim i sportske događaje. Doduše, slabije je sad nego kad sam se bavio sportom, ali filmove volim. Uglavnom, starije produkcije, starije, 80-ih recimo. To su moje godine, ali volim da gledam zanimljive emisije koje mi otvaraju oči nešto što mi je bilo pred nosom. Naprimjer, neki kraj u Srbiji ili kako neki ljudi negde žive. Ne volim turske serije, ne volim Farme, ne volim reality generalno. Smatram da je to prazna priča. To, znači, ljude navuku na tome što se nešto događa, a u stvari nema nikakvu suštinu. Kultura je jako, jako teška stvar za izvesti. Znači, svako umetničko delo, o tome se moralo razmišljati. To nije moment inspiracije, sad ću ja da izađem na scenu i nešto ću da odigram, otpršem, odglumim, ne znam, otpevam, da sklopim reči. Znači, o tome se mnogo razmišljalo, mnogo se ulagalo sa željom da se nešto kaže, prenese neka poenta. U realitijima to je za zaglupljivanje naroda, bukvalno, i žao mi je što određeni ljudi toliko ne brinu. Ajde da kažem, oni misle da će oni svoju decu
zarađivanjem velikog novca i time što truju narod tim stvarima, misle da će ih obezbediti. U stvari, oni prave da njihovi vršnjaci, okolo njihovi drugari, sve teže žive i ne znaju prave vrednosti. I to je strašno. Ne znam zašto bi svi ko prodao za takvu glupost. Moram to da kažem. Neću budem negativan, ali ima i negativnih stvari, treba biti svestan. Aleksandre, gledali smo te u jako gledanim filmovima i serijama. Selo Gorje, Baba se češlja, Beli lavovi, Montevideo i sada serija Ravna gora. Pa sigurno ti je porasla popularnost. Da li osjećaš da te ona negde promenila i na koji način se boriš sa tim da te možda ne promeni još više, ako ti uopšte menjala? Iskreno, nije mi još popularnost na nivou da sebe smatram nekim našim među najpoznatijim glumcima. Jeste da me prepoznaju ljudi, da me pitaju na ulici kad se snima, šta ima novo i tako dalje. Dodaju me na Facebooku. Međutim, iskreno smatram da na mene lično se to pozitivno odrazilo. Upoznao sam i neke ljude koji su postali poznati na koje se negativno odrazilo moje mišljenje. Ali ja sam odgovorniji, nekako osjećam se odgovorniji i što se tiče prijatelja, nisam, da kažem, izgubio nekog, jedino što sam malo bolje video ko su mi pravi prijatelji možda i taj broj se drastično smanjio i iskreno lakše mi u životu zato što imam manje ljudi na koje ću da trošim svoju energiju, a kojima će to zaista značiti. Ne znam, nadam se da ću moći nešto lepo da kažem i da... Da li se sećaš neke scene koja ti je ostala u pamćenju, a recimo da je najsmešnija scena sa nekog snimanja ili najzanimljivija tebi, da ispričamo gledacima? Bilo je zanimljivih, a bilo je konkretno, evo, pošto kad sam završio glumu, Radoš mi je ponudio prvu ulogu ovde u Srbiji. I kad sam imao prvi snimač na Selo Gorje, Baba se češlja, Radoš me pozvao, kaže, ajde da snimimo nešto, kao nije u scenariju, ali... Mislim da ćemo to ubaciti kasnije, da ti kao, pošto sam glumio Adama koji je zaljubljen u doktorku Ivanu, kao da ti kao šunjaš se tu ispod njene terase i kao onako uz zid da osluškuješ kao što ona gore radi, kao da li ćeš je čuti, da li ona priča s nekim, da li ima neko... I to smo sred bela dana i odjednom, znači nisam ni konstatao toliko prvi dan na snimanju, onako, znaš, oživiš se. Tu se okupila cijela ekipa, njih je bilo pa 70 ljudi iza kamere. Ja sad to ono dodatno rekao, moram da se potrudim, znaš, ono... Ja sad tu slušam oko tog zida kao što ona radi, kad je odjednom šljusnula voda od ozgo. Okupali su me celog i to je bio Radošev način da mi pruži dobrodošlicu u seriji. Svi su se naravno smijali, aplaudirali. Ja sam bio moker i eto, to je bilo vrlo neočekivano i zanimljivo kad te ledena voda polije. Može li se živjeti od glume u Srbiji? Može da se živi. Znači, kada si na određenom nivou popularnosti, zato što imaš više posla, u pozorištu se jako teško živi, male su plate, a moraš da si svaki dan tamo na radnom mestu. Filmovi, serije su malo bolja priča, dnevnice su veće, reklame su dobre, ali toga nema često. Tako da, tu je popularnost bitnija, olakšava život. Međutim, može li se živjeti, zavisi od čoveka. Nekim ljudima je... i mnogo malo, tako da može da se živi. Generalno, ja sam uz glumu uvek imao neki dodatni posao, ako to bude na nekom baš nivou, mislim da može. Aleksandre, šta je to po tvojom mišljenju što je najvažnije za uspeh i u privatnom i u poslovnom životu? Neka zvezda, vodilja, neki moto? Istina. Istina? Istina. Gde gledalci mogu da te vide u narednom periodu? Imaš li neke planove, da kažem, u narednih 5 meseci, možda 6? U narednih 5 meseci Ravna gora nastavlja sa produkcijom, tako da, to je kontra studio, jer će se drugi serijal drugačije zvati. Tako da, drago mi zbog toga, imam još nekoliko reklama, radim, imam gostujuće uloge u par stranih filmova, pošto dosta stranih produkcija dolazi sada kod nas. Ima nekih užih izbora, još uvek ne znam tačno, vidjet ćemo. Tu sam za sad. Evo, za sam kraj razgovora, jedno neozbiljno pitanje. Reci mi, pored svih svojih stavova, shvatanja, sve što si rekao danas i biografije koja je bogata, kako se braniš od devojaka?
Šalim se. Imam devojku, već godinu dana smo zajedno i nisu kod nas tako napadne devojke kao što ljudi misle. Čak i ovo što gledamo po televiziji kada izađu. To je više neko popunjavanje svojih nesigurnosti. Mislim da se kod nas normalno živi po tom pitanju i ko hoće da nađe i potrudi se može da nađe odgovarajuću osobu. I ja imam devojku, tako da... Aleksandre, hvala ti što si izdvojio vreme i bio gost emisije Vaša STB. Hvala vam što ste me zvali. Sve najbolje vama i gledalci. Takođe, poštovani gledalci, nadamo se da smo vam dali dovoljno razloga da budete uz nas i naredne nedelje. S poštovanjem, vaš Studio B.